A ovde sam dobila, ovde sam svaka čast. Ja kad sam bila tamo, dobili smo po 5000. Svi koji smo ušli u finale. Stvarno? Da, 5000. Koja si bila ti? 12. Da, na farmi? Ne. A, vama, da. Po 5000 evrića, malo li je. A kad su vam to rekli da ste dobili? Na kraju ili negde pred kraj? Da, na kraju. E, to je prava čast. Da, to je stvarno. Još kad ne znaš, ne očekuješ, jedno samo tako te iznenade. To je jako lepo. Ma nebitno je šta i koliko. To je jako lepo kad te neko... Znaš, to mi je... Nije fora ni u parama, nego eto da dobiješ... Nebitno sad šta lupam, aj sad. Neku sitnicu, razumiješ li... Znaš. Da. Koliko si bilo pre 12? Kako? Koliko si bilo pre 12? Eš, pa koliko hoćeš, ja sam bio. Svi finalisti su dobili po...